S obzirom da su u današnjem videu devojke sele kod mene, ja sam za njih pripremio i parking mesto, tako da ajde da vidimo da li su stigli, znači bukvalno trebalo bi da je tu ta mečka koja je onako stvarno, stvarno lep auto, brate. Ja mislim da od mečke nema lepši auto. Ćao, ćao. Pa mi sviraš, jepo. Vamo ideš. Da li će znači da stavim? Dobro je stalo. Dve mečke najče, znači od sad je to njihovo parking mesto. Dobrodošli u novi sad. Hvala, hvala, baš nam je divno. Ovdje. Kako nas je mesto dočekalo, jel vidite moj. Dobar auto, a? Brate, prda. Niste poneli kofere? Pa, selite se kod mene. Ništa, uglavnom. Nismo poneli kofere jer ćeš nam ti kupiti sve stvari. A, okej, okej, okej. Ali ljudi, morat ću da idem u one, u Fashion Nova i u te ranje. Ja bukvalno ne mogu, brate, nemam para tamo da idem. Jel to dobro? Fashion Nova. Radnja, radnja, fashion. Ja se oblačim u New Yorku. Tako od nas to čak ni nema. A vidite, ovo je skuplje. Kupio sam stan u zgradi gde bukvalno niko ne žive. Evo, pogled parking mesta, nigde nikog ne zove. Da, pa verujem da je skupo i onda... Da, da, najnovije zgrada. Mislim, ne vidim baš da su neka skupa kola, pa im ne bih rekao da sam raskinula. Uvek. Što se raskinula sa mnom? Znaš da mi to nije jasno, ona se po TikToku ljubi sa svakim. Da, mislim. Kako pričati? Šalim se sa dečkom. Jel imaš dečka? Nemam. Dobro je, dobro je. Ljudi, ništa, idemo lagano gore i to je to. Znači, pripremio sam im neko veliko iznenađenje, tako da idemo polako. A mi uvek. A čekaj, čekaj za useljenje. Ako sam se ja uselio, vi ste meni trebali poklon da budete. A ne, inače, stvarno pazim na te stvari, ali sad stvarno nismo razmišljali. Nama nije ni na kraj pameti. Strašno. Ja, eto, ljudi, s 21 sam odlučio malo da se osamostalim. Živio sam sa malim Stevicom do sada, sad sam malo živim, tako da. Šta sam? Idemo gore polako, ljudi. Pa što je istirao Stevicu, a? Da, ljudi, to je bilo samo za video. Živim sam, u stvari. Bolje da su ga presali, Mordina. Stigli smo, kao što možete da vidite, u stan. Ostao sam otključan, to je jedino loše malo, ali... Uuu, prva reakcija. Prva reakcija, znači, gdje će one to živjeti sa mnom, tako da, eto, na 24 sata. Ajde da vidimo koji će stan da ga ocenimo. Ajde. Ja sam dovela moju ljubavnu drugaricu da vidi da li mogu ja da živim ovdje s tobom. Da, iskreno, najbitnije je da vam drugarica potvrdi dečko, znači da valja to, da valja njegov stan, njegova kola i onda možemo... Pa, jesi potvrdila kola, izvini, nije mi samo zbog zelene, ove, zlatne folije. Znaš šta, kola je dobra, kola su dobra, iskreno, ne možemo da kažemo to što je zlatna folija, jebi ga. Ok, to mi ide. To mi majka mi sređivala sve naš. Znači, mama ti sređe. Za snajku sređila je ovo. Vjerojatno ti si baš dobro došla. Ali moraš i ti da mi sređuješ. Sređivaću ti, a ti ćeš mi se plaćati. Ajmo sad sobu. Da. Da bih što manje kažeš tu spavati. Ajde. Ako da nito će tu spavati, a ti ćeš ovdje. Ne, zajedno. Ja samo spavam ovdje. Jel dobro? Okej. Eno šta je jedna Biljana, ja mislim da nema ovdje dovoljno prostora za moje stvari. Znaš da ja nemam ništa stvari, ovo ne moraš možda otvoriti za naš šal. To nema ništa stvari. Ti ste iseli svakako. Znači, okej, vam je stan. Dobro, iskreno svidim. A čekaj, znaš što me zavim? Mislim, vas dve večeras možete ovdje spavati, znaš, neću vas ja uznemiravati, ima dovoljno mesta. A da mi je uzvično da nam daš kao bolje. Tamo sam ja domaćin. A ti ćeš tamo da se baškiriš, mi ćemo ovdje. Pa mi ćemo da primimo. Bože, taktika ti je, kogod da mi dođe u goste lege, znaš, ono lege, kogod dođe u goste. A dobro ti je taktika. Tako me i prevario, znači nismo znači. Nisu. Jesi prevario. Jel to znaju ljudi da te prevario? Pa znači prosvatili se. A ja znaju da si ti vratila to još unapred. Ne, meni prvo, okej. Pozdrav za Mozarta. Za svaki slučaj ga je prevario. Znači, sviđa vam se stan i sve to? Sviđa mi se, da. Vidiš što ti pođu negdje. Je malo starije neke negdje? 2019. Pa to ti kažem. A ne, ovo je prvo. Moguće. Prvo. Ovo ništa ne vjeruje. Ali bolje, bolje. Znaš, jer pijete, ima Coca-Cola, česmovača hladna, česmovača topla. Česmovača mi. Ovo sam ti ja opro, znaš, ove četiri. Samo da imamo što ima. Ovo je nemoj mi uđe. Izvini, pravda je ma nebitno. Sad ću vam ja reći, znam ja šta rade ovi muškarci, oni kupe jednu flašu Belvedere i onda uzmu onu najjeftiniju Baltic vodku i sipaju. A znaš šta je fora, slušaj. I onda dođu devojke ovdje da blese. Ne sipam ovo od 400 dinara, sipam ovo od 800, zato što manje ti voli da... A znači, Vodenica, njega čak mi je bilo glavno, on je ovo izne iz kluba. A to nije jeftino, znaš, to nije jeftino. I onda, te devojke dođu, misle, aha, možda zlati Mercedes, ne, dragi, ne, ja sam ti žena.
vozi zlatni Mercedes i kao sigurno ima za Belvedere votku kad ono devojke piju Baltik jebeni. A pa kako veze ima? Votka je flop votka. A sad nije to sramota to da devojke truješ, lažeš. A zašto samo u frižu? Meni, vi ste prve devojke koje ste došle ovdje. Prvo se napio. Vi ste prve koje ste došle ovdje, danas. Danas. Kako ti misliš da ja kao tvoja žena nešto spremim s ovim namirnicama? Pa, snimi frižider, pa šta fali? Pa, snimi frižider. Ovo mi je za plazmu i mleko, zašto sam cepao plazmu i mleko puno. Ja mislim da je bombevica na detoksu. Iskreno da vam kažem. Kako detoks sa plazmom i mleko? Detoks sa plazmom i mleko. Sada ćete da pijete, hoćete čest malaču? Nećemo, hvala. Ništa. Ajde, mi sam nešto sigurno na detoksu. Čekaj, ću da ti iscedim. Ne hvala. Evo ga, imamo ovo za cedjenje. Ne hvala. Ljudi, pravimo. Ne hvala, ne moraš da se buđeš. Ej, ali malo esce gdje imam, to je problem. Čekaj samo. Pa ti samo za vas zvojimo. Pa dosta je. Pa dosta je, čovječe, šta? Ti ste za kaste. Šta pali, razumiješ? Draga, ti si jednako samo došla u kontrolu, nećeš ti jesti. Onda ću ja da popijem čašu vode ako mi nećete ništa, brate, baš su me izmorile, brate, koliko su naporni. Šta pa, znači da se smićemo, šta ćemo da radimo? Nego, ne, ti iznenađenje. Htio sam da vam kažem, poklonim. Pošto svi znaju da su njih dve ogromne domaćice, baš ono, glavne domaćice. Ja ne znam, zašto ti svaki put imaš potrebu nas da ponižavaš što i vređiš. Vi ste mene ponižavali da se kukuje na flašu. Slušaj, to su najgori ljudi. Najbolji sam čovjek. Ok, sve o svemu. Sam sebe uzdiže. Ok, malo se šalimo, hoćemo začekati. Kako je naporno. Uglavnom, što se tiče... Uglavnom, ljudi, ono što sam htio da vam kažem zapravo, što se tiče nekog iznenađenja, jeste da sad idem do auta da im donesem iznenađenje koje se nalazi u mom gepeku, znači imam iznenađenje za jedno iznenađenje za drugu, tako da to će biti jako lepo, s obzirom da... Nadam se da su dve torbice. S obzirom da stvarno često smo i snimali i družili se i zajedno smo provodili, zajedno smo bili na moru i sve to, tako da idemo sad u auto da im donesemo sve. Da, bolje dvije torbice. Nisu torbice u pitanju, ali svidjet će vam se sigurno. A je skupo? Košta preko 100 eura. Preko 100 eura. Čekaj, ukupno ili znači svaki posto? Jedan je jeftiniji poklon. Aha, da bi jeftiniji. Razmislit ću, zato što je univerzalan poklon, tako da. Idemo ljudi polako da preuzmemo to iz gepeka, pa će one vidjeti. U, koliko su dobro. Iskreno, nisam očekivala da će se koga nito ovoliko otvoriti, znate da je vam malo škrt. Ne, smaraj. Ljudi, kako tri ženske, ako bile dve? Evo ima i treće patike, ne vezi. Jo, ti neko ostavljaju. Aha, pa gdje ti je sad ta devojka? Ona si je ispod kreveta. Gdje ti je sad ta devojka? Možda je na terasi snimi? Na terasi noge. Neko smo kipa polovi. Idemo samo na brojak. Bez snimanja. Jel da sad zezaš ili si ovdje? Preko 100 euro. Čekaj, zato što te znam, razliješ. Idemo ljudi polovi. Idemo ljudi, kako su žene naporne. Buraz, ja ne mogu da izdržim. Kako su žene naporne. Jel vi možete da čujete koliko one trkljaju? Ja snimam 6 minuta, video traje već pola sata. Ljudi, prvi poklon je lonac da prave pasulj, kao što vidite. Ovo, to je prvi poklon, to je jeftiniji poklon, a skuplji poklon je usisivač, zato što će da žive kod mene moraju, brate, razumeš osnovne potrebe, brate. Ja kao biznismen, kao dečko koji će da stvara u kući, ona mora da kuva, da sprema, da bude u svog čovjeka. I to je to, brate, znaš. Opa, namestili smo, pošto mi otpadaju ovi škafiškavnjaci, tako da, kako sad sve ovo ponesem? Očekujemo njihovu reakciju. Vrc, ulaziš sa jedne strane i izlaziš sa druge strane. Šta sam spremna se za to? Ja nisam, ja se plažim. No, uko treba da prihvatam poklone. Ali da, upravo si, nije dobro poklone. Nikad se ne opravdujem. Ne bih se mogla da kupio kručka je. Ja bih ga ostavila. Ja bih ga ovdje ostavila. Dva poklona su usisivač i lonac, znači jedna će da pravi pasulj, a druga će nam ju sisala. Da, prvo će dobro da će gledati. Previše smo bila ubeđena da... Si misle da je poklon? Da. Pa jeste poklon. Pa vidim da je to polovno pod jedan. Pa kakve veze ima, vidim da je to polovno. Pa to neko šta... Pa tvoj audio polovan ima 20 godina, pa šta? Ne,
nalazi neko što 100 evra. Drugo, kakav je to usisivač, ja takav nemam, ja imam onaj što se sam kreće po kući. Smart usisivač, pa ne, pala za taj. A nije kao šokirana stanjima. A što se šokirana? No, ja sigurno neću da razmazim devojku da razmazim. Ove, pa sam se čudi što sam ga ostavila. A što se čudiš? Šta? Evo izvoli ovo ti, ja znaš, moj pokrinite. Jel ti želiš ili želiš da se pomirimo? Ne, ono će glavno ne želi. Ti moraš isto mene da zaslužiš, razumiješ? Ma, dečko. O, ti ne moraš da zaslužiš, vidim. Dečko. Ja sam se super prema njega obhodio, ona se sa Mozartom i Max Bentom bilo u vezi. Znači, Max Bentom sam bilo u vezi, ja mi molim te da znaš. Živite ovdje, sad. Ono, 24 sata živite ovdje, šta, da sredimo da nam se milo pogledaju. Pa neću, baš ovdje, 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 meni danas ne smeta, a tebi vam je... Ni meni, ja sam ne smeta. Kome smeta, možete li vaju? Jedna će da pravi pasulj, druga će da usisava, a ja ću da odmaram. Pasulj da praši? Ja sam vas pitao i preko telefona da znate da kuvate, ono vi ste rekli kao to znam da kuvate. Pa znamo, ne znamo, Da imamo za dva dana ručak, pa ga spremimo pasulj. Šta fali, pa da uštedimo, to ti je ekonomija naša, štediš pare malo. Moraš da se skućiš ti. I svakako štedimo ako smo s tobom tako da poručujem. A to je poenta života. Ništa, znači ja ću da utaknem, pa sad koja će prva da usisam? Ne, ali ovdje vam je dobro da brete ako ste na dijeti jer nemate ništa da jedete. Ako imam pasulj, stvorit ću za 10 minuta. Stvorit ću za 10 minuta. Evo viš, ovo je isto povodimo. I nož, da. A ti si kuvarica, jel ti znaš kako funkcioniše privatan biznis? Kako to veze ima? Eoo, pa znam pa imam firmu. Dobro znam, ti da, da, to je. Trebamo da raspodelimo naše obaveze ako zajedno živimo, kako mi razumeš? Dobro, a šta ćeš ti raditi? Ja ću vam da gost. Ja ću da zarađujem pare, razumeš? Ja ću da kupim sve što nam treba za stan. Pa plati spremačicu i... Što nisi kupio onda smart usisivač? Šta će ti smart usisivač kad imaš ruke i noge zdrava, si imaš 23 godine? Imam 23 godine, ali zamisli sa... Ljudi, ovo je vjerovatno, ovo je krv nije voda. A sam se rekom... Šta? Ko nije upravo? Ko nije upravo, ajde. Zamisli ti sad, ti ja imamo dete. Slušaj, ako smo ti i ja sad u braku, svako treba da ima... Zamisli ti i ja sad imamo dete. I ja sad jednom rukom držim dete. Drži ovo, svi pročito želim ovo što ne spavim sa usisivačem. Kako ti sad misliš da ja uzmem to dete jedno u ruku, ovo drugo puzi, ja ga jurim i... Nemamo dece, nemamo dece, tako da možemo učiniti. Ali kažu kao muškarci maltretiraju žene, ja mislim da je suprotno, da je ovo nasilje. Ljudi, idem da kupim, znači napričam i spisak i kupit ću šta god ona želi iz radnje da nije torbica. I to je to, bukvalno. Znači šta god da treba da nije torbica. Znači, bukvalno možemo da opremimo sad stan sa čime god želiš, s obzirom da živiš ovdje, znaš. I air fryer mi treba, sve mi. Koji ti je taj fryer? Močilo, ajde. E, znaš šta je dobro, imamo smart ovo. Mi to imamo već od rođenja, tako. Jebi ga, ljudi. Ja sam onda seljak. Ja sam onda seljak. Izvini, moja drugarica je malo previše grubo, prema tebi tačnije kuma. Dobro, znači, kupujem sad sastojke za pasulj. A zašto pasulj? Ja ne znam pasulj. Nećem pasulj. Ali treba nešto u moncu. Iskreno ću me veći... U moncu ću ti spremati samo... Malo ću reći neke druge stvari. Pasulj ti se sprema satima, to ne možeš ti... Da, evo sad tipa vremena. Evo, ja ću ti pasulj sad da kupiš stvari. I ljudi, stigli smo iz preradnje, kao što vidite, sastojci, 400 grama pasulja tetovac ili gradinoštenara, dve šangarepe, dva glavice crnog luka, jedna strug praziluka, lovorov lojlista, svašta i svog mesa, krtina. Kako je to meso, krtina. Idemo ljudi polako. Ovdje je nova godina, čovjek, šest. Idemo ljudi polako. Ljudi, zovemo Vovanu, kao što vidite. E! Kje si, Vanja? Čivam. E! A da, pa se gleda. Kje su se svi po poslu, jel? Čudno. Ljudi, 500 dinara pa se idemo. Ovo mi je zabo. Pola kila ispala. Ajde vidimo šta devojke rade, nadam se vrati, da su krenule da rade, da usisavaju vrati, da budem ponosan. Enča, ljudi, Biljana je zaspala, da vidite. A ja blijem na TikToku i ništa mi se ne radi, a Goldenita je otišao da nam kupi stvari za pripremu pasulja. Drago, hoćemo praviti pasulj. Hoćeš usisavati. Draga, pošto smo se preselile? Pa nisam sigurno da bih usisala. Pasulj bijeli tetovec, ovako. Sve znam, nema šta. Više bijeli, je fino.
Tako, srbe lijepo. Praziluk, kako izgleda praziluk? Izvijete, kako izgleda praziluk? Šta je to? Nikad nisam to vidjela. Ne, ovo je celer. Celer, jeste, hvala vam. Nema veze, meni ovo je dobro, hvala. Okej. Okay. Hvala. Lovorov list, nisam ženu pitao šta je lovorov list, crni luk. Ali stvarno. Pored lovorovog 350 grama mesa, mlevenog, samo što ovdje niko ne radi. Znači kosti idu za meso, za pasulj. Za pasulj. Mislim, ne znam, zato što prvi put sad mi žena pravi pasulj. Ali ona iz Beograda, pa baš i nije, nikad nije bila kuvarica, domaćica. I onda, ni ona ne zna, pa da vas pitam. Može kolenicu. Tu kolenicu ćemo, šta god je da je to. Sad sam se oženio pre nedelju dana. Trebao sam, kako se zove neko, možda devojku sa sela, ona bi me možda više cenila, znate. To su neke tužne priče sada, ali nebitno. Evo ga ljudi, uzeli smo ovo za pravljenje pasuljčine. Ja ću uzeti ovu lepinju ogromnu, ovu bačku paštetu, ja ću to jesti. Nema ništa od ovog pasulja, brate, ne uliva mi poverenje da će ona napraviti. Dve su, što je još gore, to je još veća propast, ona će samo da se smeni, neće ništa praviti. Idemo polako. Udarac, ali idemo polako. Mislim svaka devojka voli kinderaje, to je onako baš lepo kad daš nekako, nije skupo da opet je slatko onako, zato što se dobija mala igračka i svašta nešto. Bože, sačuvaj, pazi ovo. Kaže, Biljana hoće da se ubije jer mora da usisava i pogleda ovu sliku. Šta ona radi? Hoće da skoči kroz prozor. Ja sam sve već kupio, nadam se da ste vas dve usisavali i da me samo zajebavaš. Jeste, usisali. Da, da, spava. Ja vam kupio ovdje sve što treba, ali neš. Čak sam možda i pokon, ali ne. Ona se dobija, vidite kako je za biti. Znači nam ovo. Krtina se to zove. Kolenica, ja mrzim kolenica. Kupio sam jednu bašku paštetu da kasnije da jedemo. Imamo hleba. Jo, hleb. Hleba izvoli. Jaaa! A možda bi napriš pasulj? Jaaa! Da, otvori bolaca. Znaš da u ovim ingredijenima možda dobiješ prste, najde vidimo da li je nekada. Ajme, prsti. Ljudi, ovo za kakve... E, ako dobijem prste, ćeš da me zapraviš. Da li je to neki znak? Kakve, moraš da se pokažeš kao dobra kuverica. Znači, moraš... Viš što ne radi? Sjebali su mi internet, something went wrong. Dobro, jesi where play button je živ, bar nešto. A šta će nam list lovora? Tu ti ide lovor, list ti ide u... U pasulj ide lovor. Stvarno sam uzbuđen što će da mi spreme ručak, bukvalno, čini mi se kao da sam ih sad napelo. Doveo si nas samo zbog toga. Samo? To je test, to je životni test. Ti ćeš ti ime mene da kupiš. Ti ćeš mene time da kupiš, ja ću ti... Ja sam tebe već kupila. Ja ću ti biti do kraja života. Ja sam tebe već kupila. Ne možeš već zaljubljeno mene, tako da... I ne mogu svaki put da te kupujem. Evo ga ljudi, krećemo polako. Jeste usisale? Što ste radili u pismu? Spajale. I ja sam gledala TikTok. Po mojoj proceni... Biljana, jel ti misliš da moja procena u redu? Ti usisala, nisi? Mm-mm. Zašto? Još što ćeš da... Jebote, one su ležale, brate, mi smo nosili 45 minuta. Još što ćeš košira? Hoćeš ja? Ne. Vidi, vidi, tako skrenut. Znam, pa ne. Možda sam čak sedio. Mora da se modernizuje malo. Ja bar da sam jednu pametnu stvar radila dok je on bio u prodavnici. Kupio beli, ja. Jel za stomak loše? Da. Jeste, da. Umreći. Došlo je mojih 5 minuta da ja legnem i odbaram. A to je tvoj zadatak. Da. Ja ću se rotirati s njim, tako da ja posmatram. A čekaj, ja vam se sa ovom? Hoćemo bar pola-pola. Aha, s njom ćeš da deliš pola-pola, ja ću sama da spremim sebe. Dobro, pola, pa sulje ću ja staviti. Moja drugarica živi sa nama. Sve delimo. Ljudi, sve delimo, tako i najbolju drugaricu, što vam fali? Šta se dešava sa ovim drugaricom? Što je duvalo? Nemođe. Hoće, verim. Kako će ovo uređenje? Pa treba da se utakne. Centrifuga. Pa kako? Pa ne su. I onda će mi ovdje duvati. Je li ovdje gore? Je li dobro? Ne. Odlično je ljudi, tako da lepo ona sve to usisava. Usisava! Topno, topno. Ne usisava! Ovako se to radi. Ja sam daći nekako. Za potpune početnike, ali i one koji voli nešto jednostavnije jelo. Pa tu smo već na minus, treba da ostoji preko noći. Ali pritom, znaš što je preko noći? Mi nemamo što da potopimo? Nećemo potopiti. Mi nemamo ni jednu. Bacite sada u vodu koji ste u so, vegetu i biber. Jo, pa nismo kupili vegetu ni so ni biber.
Može bez ide. No, bit će zdravije. Nemaš so u kući. Jel ima? Na, moguće mi je da nemaš so u kući. E, to mi je kokosovo ulje, to mi je majka ostavila, ona voli to da koristi. Možeš ako hoćeš. Pa šta će na kokosovo ulje? Ne menja mi kokosovo ulje, soj i vegetu, ne znam pa, šta. Pa to ti je slično, daš. Ma imam je aspirin ću da stavim. Upravo ti spremam kašu. Ovo je već zagrejalo ljudi. Ajde, neslano ćemo jesti. Neslano ćemo jesti. Ajmo mi na naš način. Biljani način je nepostojeći, nikada nije ušlo u kuhinju. Gde, brate, on stavno puno. Jooo, nemamo ti daš. Si kupio lepo papriku? E, pa nisam. Pa brate, pa to je najbolji sam ti rekla. A ovo je vero. A brašno. A nije to pisalo u sastojku. Upadni mi gleda. Luk smo kupili aloe vera. Jel se aloe, ne, lovorno blist. Pa ja ću ti napraviti pasu. Nemo šta je. To je za kasnije ako odustanem. Mo vidi. Gotovo. Ovaj pasu. Kupio sam ti celer ludo. Ti si samo čitao da ovde, reci mi. Ovdje da ovde čitao. Ljudi, ima ovako na sajtu sastojci i reklama i onda. Reklama. On je čitao od ovde, ali ovaj deo recepta je preskočio. Dobro, ne stvaraj, šta sad radi, jel mi? Znači sad u suštini nemamo ulje, nemamo brašno, nemamo... Aj, napravi bilo kakav pasulj, molim te, napravi pasulj. Ajde, uštelicu. Ulje ću... Jel imaš uštelicu? Imam nož, možeš da ga opereš. Ne mogu da ga. Pogledaj kako. A dobro trudi se, a? Pa... Vidi ovo. Ajde, ja ću da usisam za to vreme. Može. A šta nam se ovde sad greje? Voda za basulj ne dijeli. Ja nije jedino vodu imamo. Realno to jaje. Znači što promeniš frizuru? Zna ne loš, majke mi je ovo i meni je loš. Dobro, šta mi ga zna. A dobro, imam bolje od tebe. Ljudi, kao što vidite, Biljana trenutno sad repu seče. Onda Vanja, kao što vidite, sisala. Tako da, za sad nam život odlično ide. Dobro, nemoj sad, zato što nemam uopšte, sve to mi je potrebno. Znači, nemam uopšte dasku. Tanjer, imam 4 tanjera. Kako ti je ovo baš ulje? Jel nije moglo... Baš jeftino ulje. Jel nije moglo tipa dijamant ili neko tako, ono, da piše suncokretovo ulje? Jestivo, ja mislila piše jeftino, ali mogli ti to da napišu. A što si tako prema meni? Bude, stvarno, jebote, baš se potratiš da uštediš na svakom momentu. Ja ne mogu da zamislim kako će naša svadba izgledati jednog dana. Ja ću ti crvena cena, 100%. A istipat ćemo realno malo ulja, kapiram da to ne možemo da pokrati. Malo ulja, isto ja. Da krenem da stavljam, a? E, ko je tebi rekao da se ti sad mešaš u ženskoj kuhinji? Ja ga samo ulje imam. Ljudi, zapravo spremaju pasulj, iskreno ovo za sad funkcioniše odlično, znači Biljana je sve isisala. A kako funkcioniš odlično kad nisi kupio ni vegetu, ni olivu papriku? Ovo život odlično funkcioniše, tako da srećan sam za sad kako sve ide. Tako da možda se veselimo i na... Na malo duže, sve planira. Znači, da ću biti srećan i kad budeš ja opaštiti. A što nisi za neki penthouse? Ej, to je dobro pitanje, i zašto imaš bazen? Zašto imaš bazen u stanu? Šta fali? Ma ništa. Pa imam kutlaču, evo ti. Ej, gdje nas vodiš na more? Ja ne verujem, pita za penthouse, za bazen, gdje nas vodiš na more. Vodim te u suto more. U suto more, može. Ipak ne želim da idem. U suto more već imamo kao opciju, tako da hvala ti. To možemo samo. Ima na Tajland. I ljudi, sad ćemo jesti pasulj, tako da čujemo se. A što snimaš ovo? Pa snimam kako je Jovana pravi ručak. Danas pravim mužu ručak. To sam ja danas, ljudi. Ono sipa pored. Srećno ti bilo. Čujemo se, ljudi moji. To ti mešaš, sad došlo. Radio sam isto što radiš ti. Ona je sad došla, ljudi, kada se... I dobit ćeš kopiraj. Neću da bih kopiraj. Ona je sad došla kad se snima. Samo da znate. Nije, ljudi, meša i ona. I ona nešto radi. A šta ti sad lažeš? Šta mi se, ljudi? Ja iskreno neću, Vanja, da uopšte uzimam ovde kod Goldenita da berem pojene da ti treba da... Tako je, neće puno da pomaže, realno. Ljudi, kao što vidite, jedino što još nismo je ovo ovde butkica, ali bit će. Ovo sve treba da se utovari unutra. Ovo će biti jako dobar posao. Dešava se nešto što je nemoguće, razumijete? Ko bi rekao da ćemo ovo uspeti da vidimo, a? Znači mogu da vidimo, ali ja sam da si Goldenito natrao, ali Goldenito. E, a ko da te natera, neki futbalerčić? Pa on me sigurno ne bi terao, dragi.
Šta vam bi te vodio u restoran? Pa nema svako za restoran. Pa ja volim ove što imaju. A dobro, Vanja je skromna devojka, ali tako? Sam ja odabrala tebe, dragi. I još povrst svega toga sa ovim baš bašuljem. Ti me baš oduševio. Da ne bude da sve kupuje neftinije, praziluk je klasa 1. To je dobro. 60 dinara. Nije, 80 je. Skupo 80 mi to. 80 je. Ja ovo će prst dobro. Ovo luk ne radi, ne plaču. Kako ovo božanstveno izgleda, ljudi. Ili imamo respirator? Imam, ja sam svaki ljudi. Aspirator, kako se kaže, respirator? Aspirator. Respirator je ono za... A, i to ima. Uopšte nisi zahtevan. Tebi je u redu ovaj pasulj. Pa, bitno... Ovoj pasulj plio uđa. Bitno je da se jede. Ovo i sečan luk. Alo, kad ga malo razdvojimo. Aha, no. Čujemo se, ne znam šta će se na kraju desiti. Možda ćemo čak jesti Doritos i da je to. Ljudi, zapravo im je zanimljivo. Znači, ne mogu da verim. To je jako dobro. To mi se sviđa. Šta si rekao? Da vam je zapravo ovo zanimljivo i da se smijete i da ste srećni što povijete. Inače, ja kad god sam sa gledanjem to, ali to sam već rekao, ukupno nekako bude zabavno. Zahvaljujući njemu nama kao zabavno, kako je to i nas ovde kao zabavio. Pa ću se i dalje kupiti. Da, čak i dobro. Pa sam tako izgleda, za vegane. Vegani, da li vam je dobro? Da li vam je dobro? Jel vam ide pena na usta upravo sad? Ubacujem cijelo. Pa će se rastavit će se prije tu kad se skuva. Sumnje, meni nije dobro. Ajde, meni nije dobro, brat, šta radim tu. Oh. Eto šta radi? Ja sam se opekla. Se opekla? Da ljubim da prođe. Da, ljubim da prođe. I, ljudi, ja sam... Ošuljit će se, si normalna. I, ili imaš neku čatku za posao? Ne. Dolazim, ne dolazim, ne li? Juče, znaš, mi si juče ona pitala, jel imaš... Ne miriše tako loš. Šta te juče pitala? Ne bitno. Isto pitanje, nema čeko za kosu. Ju, ko ti juče pitao to? Ma ne bitno. Kako je to mogo neko da ti pitao? Kako je to mogo, ti si juče spavao? Ajde sad, da bude sad. Ja se usro iskreno. Prvo jelo koji si mi ikad napravilo. Ajde. Čekaj. Ajde, možda bude i poslednje, ajde, probaj. Ajde. Bravo, bravo, usro. Nije vrelo, ne seri te god ramiš. Goldenito, moraš sve. Kako je? Dobro je. Kao neka supica. Dobro je. Dobro je, ima vibe pasulja, probaj. Znaš da je dobro. Onako kao pasulj. Vibe je na pasulj, ali nije slano. Vibe je na pasulj. To je pesma, volim kako vibe je. Znamo, gospodin, to je to pesma, se mi znamo. Svi znamo. Mi dve drame, da, to je. Tina, Tina. Niko ne može tebe da prevaditi, dragi. Ajde da probaš jedan pasulj da vidiš da li je kuvan. Brat, je li moguće da ću da probam pasulj koji se 20 minuta kuva? Neko se sudario. Vidi, leti, ona leti da vidi koji je dobar auto. Uglavnom ti se kuća, ti s plašim automobilom. Dobro, ili kuvan? To mene neće problem. Kao kamen da jedem. Jeste, onako nije loše. Ajde, nemoj da mi mirišaš, nego probaj. Jel dobro? Kao voda s lukom. Vidite kako je živeti sa njima, u suštini po cijel dan se nešto snima, a ja kuvam, niko ovdje nije ozbiljan. On snima, ja nisam ni vidio. Radi se, radi. Niko ovdje nije ozbiljan. Sem mene, naravno. A što mi eksploatišiš muža? Kakva je eksploatacija? Daš globije, ne znam pesmu, noći će mi glavi. Ljudi! Eto ti ja ću ljudi, da, pa kaj, ti i ja se živimo ovde, a tamo živa neka dva preslatka lika, znam se. I izađeš ovde kao na terasi, moći na ovom komši, a ti u gusu. A on go, a ja kao, u nekoj seksi stavačici, a ono spavalo u majici pocepan. Mogu sam gledan sad, već polako pada mrak, videli ste i kroz prozor, tako da nadam se da je ovo. Okej, sa nama smaraš Goldi, znači ne... Ja ću da lažiram da mi se sviđa, vidjet ćete ljudi. Vidite šta je uranila. Čaka, on se vidi kako vrika nimaš, nije. To je Biljana Petrović. To je vlaga. Sve će se sjebati. Kad budem prešla, jau, jau, jau. Dobro je. Ne mogu, ne mogu sad i upomutra. E, nemoj ja, čekaj. Ej, zini. Vrelo mi je. Vrelo mi jako. Znam, mogla sam ti odavde direktnula. Dobre, dobre. Znaš da je sad sve mekše i mekše postaje? Jel mekan, zatrgano si se sve, a nadam se da se nisi odrvao. Okej. Ako pojedem veću dozu, možda umrem, ali nije to strašno ništa. Znaš. Zato što je otrov dobar u malim količinama. Evo dokaz da je pao mrak, znači ono, ne verujem. Ljudi, evo ga, kao što vidite, Valvara mi je konačno završila pasulj, tako da, iskreno mislim da baš dobro izgleda. Tako da, da probam, a? Ne,
vidim što ti mi... E, malo se ljudi, meso se raskantalo. Dobre, iste se kao... A nećeš da me hraniš? Hajde da te nahrani. Da me nahrani ljudi, da probamo. Pa se... Gledajte, šta je brate, ne znam naš koliko je... Ljubav je slepa, majke. Ljubav je slepa. Bravo, mnogo. Alo. Ali... Čekaj, čekaj. Sviđa mi se, dobro. Ne laži, nismo imali ni soli ništa. Ali okej, okay, zato što ja inače jedan neslano, znaš. Korektno skroz. Onda ja neću ni probati. Mislim, no što je to? Meni, ne znam, ovako hranu bi ja... A ne. Ja neću objedavati. Kakav čovek. Ajde, kakav nezahvalan čovek, ljudi moji. Ja ne razumem. Šta ne razumeš, mislim da nisam ja slučajna. Nisi ti, nego sad sam se smorio, sad neću ni jesti. Neš jest. Brate. Vidi skuplja pasat po pod. Ko će čistiti ovo? Ti. Aj Biljana. Neću te. Sa, što Biljana sada čiti ili Biljana prasova? Ajde, beži u pičku materinu. Ja bih dobra. Što smo ti mi krivi, što si ti nespretan? On je doveo mene da testira i ja njega testirala. On je, ljudi, pravljen s ko svodom. Ovo je ozbiljna depresija, ne, bez to nije. Ja se sad, ja se smorio, ja neću ovesti. Taj pasulj mi je dono nesreća. Pasulj je do... Kako sam ja stavio na ugao? Ne znam kad se nešto ovako polomi. Ja baš polomio. Ja baš polomio, ali ne, nego zato što... Tebi je drago što sam polomio. Pa tako mi da nisam ja. Pasulj je gotov, sve u svemu, ja sam svoje završila. Slušaj, Vanja, ja sam i rekao čak da je dobra pasulj, razumeš, sve je okej, nego... Smorio sam se, pa jel tebi ovo lepo izgleda, recimo? Ovo je sad ušlo između... Pa se ne izgleda uopšte. Čak izgleda bolje. Top ispalo, ali ne vrede, brat. Ovo kad operem, idemo negde napolje, brat. I nećeš jesti pasulj, jel? Kako? Jel to znači da ni mi ne moramo da jedemo taj pasulj? A što te ja teram puškom da jedeš pasulj? A šta, niko neće jesti moj pasulj na kraju. Ipak je srećen jer sam ja uzela. Sada si još više dokazala. Da, iskreno. Bravo. To zvonu sve će mi ispasti. E, sad možeš džogirom ovo. Kada ćem doćem u ovaj Novi Sad pričam kao Golden Eight. Ti džogir. O šta džogir? Kako kažeš Dunavski park? Dunavski park. Dunavski park. Dunavski. Ajmo, sigurno Dunavski, pa je li to Dunav ili je Dunav? Dunav je, ali Dunavski park. Ma, Dunavski park. Yeah. Dunavski, svi kažu Dunavski park. Vidite, kako sam jeftina, kje se vidite u pucaju? E, jeftina. Da, naravno da je jeftina. Malo litara ima kese. Pogledaj koliko si ti vode sipao. Ja ovde ne mogu da ubacim. Ne može da ubacim. Pa gurni jače. Pa jebote, ne, nema gde. A on čak i vodu štedi, ljudi. A to je za česme. Znači nije čak uzeti vodu. Ovako. Jer ti nije su komunalije. I ljudi, kao što vidite, malo se derem. Stigli smo ljudi u... Jebi ga, moram malo. Stigli smo u centar Novog Sada, ovde ti ovako peva ulični svirač. Viš kako je slatko. Ljudi, bukvalno me nagovorila. Ja ti još kog srca. Koliko ću znati, samo da vidim pošto... 400, 400. Tip, sa tip odreš. 500 dinara, 400. Ajde, bravo. Prelepa. Novosadska katedrala. Kako ti se čini na ovaj sad? Ja, mesto da prvi ples. Prvi ples čega? Nije Novi Sad nego Beograd, nije nego se mi nešetamo knjez Mihajlovoj. Da, da, ljudi. Ne, istina, istina. Ja, vi kao ono, imate kao taj moment od kao idemo da se šetamo. I kao samo se šetamo. Pa ovdje ne toliko novosađani, ovdje više vole neko ko dođe, ljudi uglavnom iz BG ili tako nešto onako dođe i znaš, kao sad ću da se slikam ovdje, tipa kao ti, vjerovatno ne ideš da blejiš na Beogradu na vodi kod one kule. Dobro sam. Stalno blej. Konto što hoću da ti kažem. Nije da uzmemo da se šetamo. Pa da, da, da. Tako i Novosađani da isto ne šetaju samo centrom. S tobom ne. Nigde se posveđali, ali ko si mi ja što smo se posveđali? Ne, ne, ne. Što mi si? Ne volim da se šetamo iskreno na Beogradu. Kakav ti je Novi Sad, ako dobar, a? Pa fin, ali više mi se sviđa Beograd. Tebi? Pa ti šta će reći? Meni je čak lepo Novi Sad. Čak bi se možda i preselila kod mene real, nije za clickbait video. Dobro, dečka, kvalitetnog sa dobrim konima. I devojka koja pravi dobro pasulj, iskreno. Idemo ljudi negde da sednemo, pa ćemo se čuti. Učili smo da sednemo u Burger House. Ti si mene dovela. Da. Idemo ljudi da sednemo. Ja vodim, ti plaćaš. Kažem, šta se desi kad mi kuvamo? Pa eto, desi se to da jedemo burger na kraju. Šta da radim? Ljudi, pasulj je nevrovatan. Sa većim mesom. I za mene. Za tebe i za tako. Dobro smeš za mene.
Šta si ovom za centrifugu? Ništa ljudi, dobar je pasiv kao što možete vidjeti, nevjerovatan, stvarno žena, moram te ogledati. Neka ne se. Ja ću udati za tebe jer me vodiš, ne? Ljudi. Nemamo problem. Ja se potrudim, a on me ipak odvede na ručak. Ovo je možda najmanji burger ikad, ljudi, ali nema veze. Inače, ljudi, rekao sam da mi luk ne stavljaju, ali... Dobro izgleda. Dobro izgleda. Brutalno. Meni fali majonez da moćem pomfrit. Meni majonez i... Jel ti moćeš pomfrit? Ne. Evo ti ovdje djelajka. Ali pizzu da. Pizzu da. Ti i ja smo dva sveta različni. Nema veze, zato što se suprotnosti privlače. I dobro jutro, ljudi. Hvala što ste odgledali ovaj video. Uglavnom, bili su jako dobri burgeri. Znači, najeli smo se, malo sam kasno ustao. Bili su brutalni burgeri. Brate, ono... Ručak pred večeru ili nešto obrnuto. Hvala što ste odgledali još jedan video na Goldinito kanalu. Ako vam se svidio, bacite like, bacite subscribe. A mi se vidimo u najnovijem videu kod brata Goldinita. Evo, konačno se vraćaju oni stari, najjači klipovi. Vidimo se ljudi, čas!